Veliki pozdrav svim mojim vrgačima i svim mojim najljepšim vrgačicama, dobrodošli u novi klip. Nažalost, neće biti zabave, smešno, zajebancija i slično, već jedna poprilično ozbiljna situacija koju biste trebali ozbiljno da shvatite i kao jedan apel svim budućim ljudima koji planiraju da sednu za dva točka ili ti na motor. Situacija koja mi se desila nedavno, pre par dana kada sam se vozio, gde su dva momka pala sa motora, nisu imali nikakvu opremu. Odmah da se ogradim, ja ovaj video prvobitno nisam želeo da objavljujem, zato što, da kažem, imao sam neki stav da ne želim da na taj način skupljam preglede, zaradu ili bilo šta slično. Međutim, posavetovao sam se sa svojim prijateljima i veliko im hvala što su me saslušali i dali vrlo objektivne odgovore. I rekli su mi da bi takav video trebalo objaviti, zato što je specifična situacija, da bude kao primer drugima i zato će ovaj video biti bez monetizacije. Tako da, idem u klip. Pre nego što krenem u sam video i celu situaciju šta se zapravo desilo, a nisam napomenuo u uvodnom delu klipa, a to je da imam odobrenje od momaka koji su pali da objavim ovaj video, naravno uz poštovanje privatnosti, a to je da zamutim njihova lica. Tako da, krećemo. Ok, prvo ću da pustim celu situaciju da vidite šta se desilo i onda ćemo malo da zajedno prokomentarišemo to. Tako da, prvo gledate celu situaciju i onda idemo u, da kažem, analizu. Uživajte, momci, odo. Važno, vidimo se. Da izlazi ovo tamo? Ideš... Ajde. Aha, znam. Ideš tamo? Idem. Ajde, idemo. Materino, vrat. Če poginete pre bez tigaci, gdje ste normalni. Ste dobri? Pa de zaličete ovde, vrat? Jebate, sumpor. A što juriš, brate? A kaži mi što juriš. Brate, nemaš opremu, nemaš ništa, zalećeš ovde, gume ti nisu dobre, šta? Pesak. Si dobar? Pao sam preko već s jednim malim ovdje sa skuterom na isto mjesto. Nije ti prvi put. Da. Pomerao sam te jedan. Nisi mene, onog drugog si. Onog drugog, ali je sve bilo s mene. Jer nije ovdje za to, da vi što radite sad ovo, to nije. Pa dobro. Da ne znate? Pa dobro. Malo pa nisam malo zbignije pa. E pa dobro, da znate. Pa nije smešno, brate. Če da vidiš snimak, brat. Pošalj, javi mi se na Instagramu, postat ću ti. Ste dobro, sigurno? Evo ovako, vidjeli ste, znači, ja sam čak i sa momcima stao, popričao, slikali smo se i slično. Nisam hteo da mu pričam ništa za opremu i za kacigu što je nema i što vozi bez iste, zato što, opet smatram da sam dovoljno to puta rekao. Tako da iz tog razloga nisam hteo ništa da pričam. Tako da, možemo sada da krenemo. Ja sam mislio da ova ulica izbija zapravo
na ulicu koja izbija na Pruski put, međutim zeznuo sam se. I ovdje kada sam video i onda kada sam video ovo, uzeo sam da se okrenem polako na tenane i ono samo morat ću da pauziram i ono samo što moram da napomenem, kad sam krenuo, kada sam čuo da će momci idu za mnom, prošao mi kroz glavu, jao, reko, sad će da krenu da me jure, reko, ima nešto, neko sranje da se desi, ima da poginu ovdje, znači, katastrofa živa. Uglavnom, idemo sad u analizu situacije. Ja se ovdje okrećem i sad, ovo inače je dosta bliže nego što jeste. Ko ima GoPro, ko nema, dozvolite mi da objasnim, znači super view, 170 stepeni, ugao slike i stvari deluju mnogo dalje nego što zapravo jesu u stvarnom životu. Ovdje već vidim da momci idu puno brže u odnosu na to koliki bi im zaustavni trak bio do ove, da kažem, ulice gdje je šljunak ili ti mleveni tucanik, kako pišu u testu za kategoriju. I moj komentar je bio... Če poginete pre bez cigaci. I u tom momentu... Ste normalni. Znači ja još nisam ni završio rečenicu, kažem ste normalni. Možemo da vidimo da momcima proklizava prednji točak i dešava se sljedeća situacija. Ja bukvalno ovdje u šoku, u neverici, ovo inače drugi put da ja vidim da se neko strmoglavi bez kacige na moje oči. Prvi put je bilo kada sam bio još srednja škola. I što je zanimljivo, bila isto 125-ica, samo nije bila dvotakna, nego 4T. I lik se, brate, strmoglavio, sreća, nigde nije lupio glavom, brate, u beton. Ostao je živ, kao i ova dva momka, dobro su, tako da to je super. I ja ovdje već shvatam... Ste dobri? Da, jednostavno treba da stanem, da pitam momke da li su dobro, da im pomognem i slično. I moja reakcija, videli ste prvobitno kada je išla cela situacija bez prekidanja. Meni je iskreno krivo što sam tako odreagovao, ja sam se bukvalno iznervirao na njihov red, postavio sam se kao njihov roditelj, znači kao da sam im otac i onda sam krenuo odmah da ih popojem, da ih onako, što se kaže, udaram po glavi odmah. I opet evo javno se izvinjavam, krivo mi je što sam tako odreagovao, ali opet, situacija je dosta specifična. Pa de zaličete ovdje, brate? Jebate, sumpar. Inače, ulica kojom sam prvi put prošao bukvalno tog dana, put gde ne znam, ne vozim brzo, ne forsiram, uvek se trudim da što više informacije upijem, kakav je put, kakva je ulica, kakav je asfalt, sporedna uključenja itd. itd. pesak vamo tamo i... A što juriš, brate? A kaži mi što juriš? E sad, ovo što sam ovako odgurnuo ruku, delo je kao da nisam hteo da se pozdravim sa njim, ali zapravo me je mrzelo da napravim pesnicu i da ono, se pozdravim sa njim, pa je delo onako malo drkoški, kao da nisam hteo da se pozdravim sa njim. Opet kažem, mnogo mi je krivo što je moja reakcija ovako bila, ali opet, bio sam tu, pomogao sam im i otišao sam tek onda nakon što sam se uverio da su skroz ok. Tako da, idemo dalje. Brate, nemaš opremu, nemaš ništa, zalećeš ovdje, gume ti nisu dobre, šta? Pesak! Bukvalno metar ovog šljunka ili ti peska je od samog ivičnjaka i ukoliko premotamo nazad, vidjet ćemo da su oni baš u tom šljunku kočili i proklizuje im je prednji točak. I da se ja nisam pomerio sekundu pre toga, oni bi me bukvalno skinuli sa motora. Znači, udarili bi me u zadnji točak, meni bi pobegao dupe, motor bi pao preko mene, mene bi pokosili i onda već ne bi bilo, uopšte ne bi bila situacija korektna. Tako da evo, ajde da vidimo to kočenje. Evo, pogledajte koliko se njima klizu prednji točak. Pa jedno, da ću vam kažem, jedno 3 metra sigurno, 3 metra sigurno mi je ovdje klizao točak. Delo je kao da je manje, ali nije, ovo je 3 metra, samo gledajte ogradu u pozadnji. I evo vidimo ovdje patiku, znači patiku, znači kapuljača je na glavi, u WoW logici što manje garderobe imate na sebi, veći vam je armor, međutim u stvarnom životu nije takva situacija i nije takav slučaj.
Kada smo se slikali, ja sam dobro spazio njegov motor, video da mu gume nisu baš dobre, opet kažem, razumem da neko nema, ja nisam imao, nisam hteo ništa da mu pričam, zato što znam kako sam se ja osjećao kada je meni neko rekao, ej, ovo ti, ovo, ovo ti, ono, i onda nisam hteo da se on loše osjeća zbog toga. Ali opet, sa druge strane, smatram da su za ovo krivi roditelji, jer ja bez dozvole i bez opreme nisam sedao na skuter. Znači, zbog ovoga su krivi roditelji. Samo da se razumemo odmah. Ajde da pogledamo opet to. Znači, ni malo naivna situacija, mogli su da udare glavom. Srećom nisu. Izašli su bez većih povreda. I ovo treba da bude svima za nauk. Ovo treba da bude svima za nauk, da na motor sedaju sa što više opreme je moguće, da im motor bude tehnički ispravan, da imaju dobre gume, da to nisu gume koje su ćelave, gume koje su stare, da budu registrovani i naravno da imaju dozvolu. Tako da budite pametni, nemojte ovako da vozite. I ovo treba svima, kao što sam rekao, da bude za primer kako ne treba da se vozi. I ono što je interesantna stvar, koliko god ja pričao, kaciga, kaciga, oprema, oprema, prvo oprema, prvo dozvola, pa onda motor. Mogu da pričam do ujutru, ko želi to da prihvati, prihvatit će, ko ne želi, nažalost neće. Ovde imamo čist primer takvog čoveka koji jednostavno nije želeo to da prihvati. I desilo se šta se desilo. Svi smo mi neiskusni, ovo može svima da se desi, može svakom da se desi. Sreća, momci su dobro, meni je drago zbog toga. I opet kažem, ovaj video isključivo u edukativne svrhe. Tako da nadam se da ćete iz ovog videa da izvučete pouku i da vožnji motora pristupite pametno. Tako da, to je, ljudi, to što imam da kažem sve za ovaj video. Ukoliko vam se svidao i ukoliko smatrate da je bio vredan vaše pažnje, lajkujte, podelite sa svojim prijateljima, recite za Fucking Riders, pretplatite se, odnosno subscribeujte za još ovakvog sadržaja i do sljedećeg klipa, ljudi moji, vidimo se. Ćao, ćao. What did I have when I flipped it in a double?